ali zašto taj prostor nema ni sadržaje vezane za akvapark? I zbog toga smo razgovarali sa Ministarstvom turizma. Takođe je priprema veoma bitna, izrada projektne dokumentacije, gde će biti smešten. Vrednost tih tobogana koji će oplemeniti ovaj prostor i učiniti ga atraktivnijim je negde oko 40 miliona dinara i na taj način podižemo, da tako kažem, turistički potencijal našeg grada i malo ko je verovao, ja mislim da su me mnogi malo pravili i na, ajde da ne kažem šta, kada sam promovisao cilj da Pirot bude sportsko-turistički centar ne samo ovog dela Srbije, nego i ovog dela Evrope. A da bi bili sportsko-turistički rekreativni centar, morate da imate ogromnu infrastrukturu i da budete atraktivni. A mi sve to imamo i prošle godine smo završili sa preko 100.000 registrovanih noćenja. Koliko je to veliki napredak, reći ću vam u drugoj brojci. Pre 10 i više godina, dajde da kažemo pre nekih 12 godina, imali smo skromnih 4 do 5 hiljada noćenja.